Kamo da vidim vas. Vi se družite, nešto pričate, a? Ma, teže malo. Ja spava? Budimo se, da ručka budimo se, ali... Ja spava? Spava veliko. Jel miran? Miran. Ne pravi problem? Ne. Mog problem. Kasi se porodili? 28. Porođe proteko dobro? Da. Sve je bilo u redu? Jeste. Srećni tata dolazio? Da, naravno. Jel se čujete često? Pa da. Jel mu pustite da ga čuje malo? Pa da, sve. Jel vama takođe prvo ili nije? Prvo. Bilo malo straha, nije bilo? Pa jesen je sve. Pa, živi smo ljudi? Pa da. Dobro. Kako se zovete? Tamara. Dobro, kako? Tamara. Ajde, srećno. Hvala. A nisam, jesam pitao kako se zove? Ognjen. Ognjen. Ognjen se nešto buni. Nešto. Ognjen. Ajde, srećno.